Znate li vi kad pokret za promjene kaže prvi i treći ministar, na koga oni misle? Na iste na koje ja mislim. A da li biste rekli ta imena? Pa nije mi potrebno. Oni znaju na koje govorim iz DPS-a i SDP-a. Zna Crna Gora o kome se radi. Čini mi se da čak mi je i gospodin Krivokapić jedan put rekao da i on zna o kome se radi. E sad samo je pitanje za Crnu Goru. Jeste li 29. marta, gospodo, koji ste glasali DPS, glasali za biznismene ministre ili ste glasali za bolju budućnost svoju?